Gužva na čekiranju i bezbednostnoj proveri redovna je slika na Niškom aerodromu. Konstantin prolazi kroz najuspešnije leto do sada. Broj putnika u julu, prvi put od uspostavljanja saobraćaja, premašio je 50.000. Očekuje se i da će u avgustu biti slično. Dok stoje u redu, putnici sa nestrpljenjem gledaju u novu zgradu. Proširenje gledam koliko gledam za upola veće. Biće, nadamo se. A ovde je sad ovo malo, baš gužva uvek. Šta znam? Da, ali normalno će biti sigurno bolje. Vjerovatno će biti mnogo bolje ako bude više gejtova. Novi terminal polako dobija svoj konačni izgled. Ovde će u svakom trenutku samo u odlasku moći da se servisira po 4 aviona. Kapacitet zgrade je višestruko veći u odnosu na postojeću. Ona je, kada bude završena celokupna zgrada, namenjena za odlazeće putnike, dakle 10 check-in šaltera naspram 4 koliko ih sada imamo, 6 vazduhoplova istovremeno za 1,5 miliona putnika na godišnjem nivou naspram 100.000 putnika koliko je ova zgrada sada koju koristimo, za koliko je putnika bila namenjena. Na 7.500 kvadratnih metara bit će mnogo lakše i komfornije i putnicima i osoblju. U postojećoj zgradi ima rent-a-car agencija, ali očekujemo veći broj. Takođe očekujemo da imamo kafiće, pekare, restorane, banku, ovde imamo menjačnicu, turističku agenciju, free shop koji nam je sada na nekih 14 kvadrata, ovde će biti na 400 kvadrata. U početku će ovaj novi deo poslužiti i za prijem i za otpremu putnika. Kada postojeća zgrada bude porušena i na njenom mestu nikne dolazni terminal, Konstantin Veliki postaće istinski veliki i moderan aerodrom.